Gospodine Vasiću, još jedna manifestacija koju grad podržava, reč je o grnčarstvu, jednom od zanata koji je mnogo značio Pirotu, po kojem je Pirot prepoznatljiv. Evo da čujemo šta vi o tome mislite i da li se ovi stari zanati, konkretno i grnčarstvo, možda više mogu obnoviti nego neki drugi stari zanati. Najpre da kažem da podržavamo napore svake mesne zajednice koja želi da organizuje neki svoj lokalni događaj. Mesna zajednica Poljska Žana je izabrala grnčarstvo jer je nekad ovde bilo dosta ljudi koji se time bavilo. Nažalost, nekad je bilo dosta ljudi, a sad se borimo da taj zanat očuvamo da preživi. I kao što vidite, ima ovde ljudi koji se time bave, ima dosta lepih predmeta i to može takođe da bude jedan od načina da ljudi poboljšaju svoju lokalnu ekonomiju. Danas je kulturno nasleđe popularno svuda u svetu. Mi smo napravili pravi bum sa očuvanjem pirotskog ćilima, ali i grnčarstvo jeste jedno od proizvoda kulturnog nasleđa koja treba više promovisati i koja može da nađe svoj put do tržišta ne samo u Pirotu, nego i mnogo šire. Čuo sam od ljudi koji su se bavili ovim zanatom da je posle rata, recimo, grnčarstvo bila kovnica novca koliko se zarađivalo. Da, radili su ljudi to, da kažem, u svojim kućama. Taj zanat se polako gubi, ali ja se nadam da ćemo ga očuvati. Kao što sam rekao, to je naš pečat kulturnog nasleđa našeg regiona i to treba očuvati. I radujem se ako ima zainteresovanih mladih ljudi da od svojih starijih učitelja nauče taj posao. A valja iskoristiti i postice države, zapravo čuli smo nedavno i NALED, mreža, etno mreža, šta sve radi, kako bi se ovi zanati unapredili? Svaki dobar proizvod može da nađe svoj put do tržišta. Kažem da smo napravili mali pravi bum sa očuvanjem pirotskog ćilima. Ako, na primjer, danas ukucate u Google, to mi je skoro rekao jedan prijatelj, ja sam probao po čemu je najprepoznatljivija Srbija, u prvih 10 reči vam izađe pirotski ćilim.